A evo Kajros je tradicionalno ovde na svakom sajmu, svake godine dolazimo i rado dolazimo jer su Piroćanci zaista ljubazni i dobri domaćini i ljudi koji vole knjigu. Dosta imamo posetioca. Lepo je što se dovode i deca iz obdaništa, iz osnovnih škola, malo da se upoznaju sa knjigom i sa pisanom rečju. Mi se uvek potrudimo da donesemo nešto što je interesantno i što je novije. Ove godine tu je i Ninova nagrada, Saša Ilić, bas i kontrabas. Tu je naravno istorija, razna literatura, književnost i s obzirom da se pokazalo da Piroćanci se dosta bave poljoprivredom, nekim praktičnim delatnostima, potrudimo se da i tu literaturu donesemo kako bi nešto eventualno pročitali, naučili, usavremenili svoju neku proizvodnju i tako. Verujem da je klasika nezaobilazna, možda u nekom boljem, novom povezu. Klasika da, klasika se uvek traži, uvek se čita, deca za lektiru, ali i odrasli vole da se vrate da čitaju tu klasiku na novo, tako da mi imamo i klasike u tvrdom povezu, naše pesnike, strane pesnike, strane pisce koji su tradicionalni, što kažu, klasični pisci.